To je bila neuspela muzička podloga za moj izlazak na scenu. Dobroveče, hvala vam što ste došli u tolikom broju. Nikad nisam veći broj ljudi razočarao u životu, tako da se unapred radujem. Opet su vas zajebali, jebi ga, mi smo dobili Prosinečkog, vi ste dobili mene. Nema veze, ajde. Mislim, i to kao ja na sceni stand-up, i to je vrlo sumljivo, ljudi. Ne, ja sam stand-upom počeo se bavim iz kompleksa, prosto. To je sve krenulo još od malih nogu. Mislim, to što su mi noge male, znači da mi je ostatak tela takav. Ne baš svaki deo. Ima nekih delova koji su još manji. Vi mislite na... Ne. Koliko ljudi u isto vreme misli na ovu stvar, ne. Nisam uopšte mislio na to, ja sam mislio na šake. Šake su mi manje od ostatka tela. A to što vas zanima, ja kad ga stavim u moju malu šaku, on izgleda ogromno. Moram s dve ruke da ga držim i ostane kusur još gore. Mislim, to što sam ja tako mali, prosto to je otežavajuća okolnost. Moje detinjstvo je bilo pakao, pravi pakao. Jer, iako su moji roditelji pristojno zarađivali, mnogih stvari smo morali da se odričemo. Mleka, hleba, čokolade, svih onih proizvoda koji su u prodavnici bili na višim policama. Nama je bila dostupna samo ova hemija dole na zemlji. I šta vredi mojim roditeljima što su kupovali najskuplji omekšivač kad ja nisam znao kakvog je ukusa banana do 15. godine. Nisam znao da postoji keks. To je pakao bilo odrastati u to vreme iz moje perspektive. Recimo, vodili su me i na pijacu, kao mama i tata me vode na pijacu i sa neke tezge, sećam se, padne krompir pravo meni na nogu i polomi mi tri prsta. Ovo je pravi trenutak da neko kaže i ja bi ti ta tri prsta polomila. Značete za drugi put. A bio je mlad krompir u pitanju, to sam zaboravio da vam kažem. Dakle, ja se zbog toga bavim, sad ja izađem na scenu, prvo ja na sceni tek imam domet u mobilnom telefonu, znači... Znate, i život me je tako koncipirao, prenizak za basket, previsok za cirkuskog patuljka, taman za scenu. A. E, i sad, kažem, ja sam rešio da napravim komediju i napravim ja prvu srpsku stand-up komediju koja do duše nije smešna. Mislim, vidjet ćete, prosto to je jedna komedija, mislim da komedija ne mora uopšte da bude smešna. Vidjet ćete večeras, prosto neki komadi su napisani ispred svog vremena. Moj nije, moj kasni za ovim vremenom. Predlagali su mi, kaže, odustani od glume, odustani od stand-upa, izvrši sam ubistvo. Za malo da ih poslušam, ali dobro, ipak sam zamoljen da večeras izađem i ispričam kako nekoliko loših poteza u životu mogu potpuno da tu propaste. Nije sve tako srećno, znam, vi se smijete, vi mislite do kraja ćete plakati, bit ćete u zonu jadan, ovaj dečko, jadan. Da, dobro, da, doći ćemo do toga. Moja priča počinje potpuno benigno na jednoj žurci u jednom beogradskom pozorištu. Ovo nije TV, ja, kad ti pričaš, ja te čujem, znaš. Da, da, gledaj, daj vidi što ima na drugoj. Ne, ja sam tu, nema mene na kanalu. I ako izlaziš, moraš da prođeš ovde, onda ćemo te svi kamenovati. E, nećemo, šalim. I šutirat ćemo. Dakle, nalazim se na toj jednoj žurci u beogradskom pozorištu, a te pozorišne žurke, ti kokteli, to su jako bitne stvari za ovaj glumački svet gde se ja krećem, jer tu dolaze reditelji, producenti, glumci, dramaturzi, šizofreničari koji su 30 puta probali da upišu glumu, režiju, dramaturgiju. I to je neka vrsta glumačkog stočnog sajma gde ljudi traže posao, traže veze, znaš, kao ha, da, da, zdrava, super. I ja sam došao tu tražeći jel, neku ulogu. I onda me jedan kolega upoznao sa mladom, perspektivnom, pozorišnom producentkinjom po imenu Milica. Ona znao, neki ljudi mogu da ti pomognu. Ti si glumac? Rekao, da. Pa gde glumiš? Pa nigde. Pa kakav si ti to onda glumac? Rekao, zapostavljen. Pa dobro, jesi igrao negde nekad? Rekao, kako da ne, igrao sam u nekim reklamama. Pa jesam ih gledala, nisi. Zašto? Pa zato što ih nisu emitovali. Objasni mi, molim te, svojim rečima. Rekao, vidi, ja sam zbog ove teške krize morao da potražim dodatni posao i zaposlim se sve legalno preko veze u jednoj marketinškoj agenciji
Da, da, sve je isto, znači pa bez veze nema ništa. I ta veza me je toliko nahvalila da su mi odmah dali ogroman budžet da ja pišem, režiram i produciram jednu ozbiljnu reklamu. Kad sam napisao taj scenario, krenuo sam da tražim glumca koji bi bio dovoljno sposoban i talentovan da odigra takvu reklamu i dođem nekako do svog broja telefona, pozovem se, dogovorim se, da mogu da kažem da je to uloga koju sam zaista dobio preko kreveta. Izdrkao sam producentu i legli smo da spavam. Da li sam zaboravio da vam kažem da ćete čuti gomilu gadosti vulgarnih izraza od mene večeras? Hoćete, da. Dakle, budite spremni na to. Elem, probudim se sutra, eto nas na snimanju moje reklame. Zapalili smo jednu zgradu. Naučio sam ja neke stvari o produkciji, recimo moraš da obavestiš te stanare da će zgrada biti spaljena. Jel? I dobro, sad kad su oni to sve završili, ja sam u kostimu vatrogasca, snimatelj kaže akcija. Posao vatrogasca je naporan i težak. Svakog dana gledam smrti u oči. I zato moram da budem spreman na sve. Ali od tolike toplote znojenje je neizbežno. I zato koristim novi Nivea dezodorans, koji sigurno gasi požar ispod vaše miške.